Ponedeljak. Nebo moje. Za mene je muzika bukvalno kao spuštanje neba na zemlju. Njegovim rođenjem i mi imamo šansu da se mi ponovo rodimo. I da, bez obzira kakvi smo juče bili i kakvi smo do ovog momenta bili, od ovog momenta, možemo biti bolji. Badnje veče sa Slobodanom Trkuljom. 6. januara u 13. RTV 1.